10 ljudi, samo među da sa servinjim iz kanala ljudi, onda ćemo malo da igramo hit PvP, točnije nije hit PvP, ovo je FFA arena, ono, igramo na Ice Village i ne koristim nikakve hakove niti ništa, ovi će da me roknu. A beži. Ok, koristim uvek ovaj default hit zato što nemam za drugi. Ne! Ja. Dobro, odigrat ćemo malo više. O, sine, ovaj koristi hakove. Vidiš koje daljine me pogađa. Da, ništa nije. Šta je ovo? Neću to da tamo. Pustite me. Ja, pogod... znao sam. Aaaa! Ne znam neki PvP ovako kada su svi živi tu. Jo. Ajde. Ne koristimo teksturu ovaj put. Tako. A ne, liko mi je pokupio jabuku. What? Alo. Nešto mi. Ovo je mrtav. To je zasigurno. Moja! O ne, lik je pokupio. Beži! Pogodak. Ne. Fuck. O, koji pogodak! To! To! Ne, nemam strela. Fuck. Kaži... Da, šta me vraćaš? Lagovi, živamo, doktori su kokali, ja, beži tamo. Dobro. Sljedeća epizoda će nevjerovatno biti preživljavanje, ako ne bude onda će biti Skywars. Ako ne bude novo preživljavanje, onda imam, u stvari, preživljavanje, ono nam je propao serijal, zato što sam provalio da je ono shit, ali totalno shit od mape. Ono, šta je ona, Ellen, ne, ovo nije ništa. Gdje si Bona? Beži. Jaaaa! Ajde još ovo da vidim, pa kad me ubiju. Napravit ćemo novu mapu, ali neću da je pravim kada budem snimao zato što ima da laguje dok čita čankove. Tako, moja jabuka. Tako je. Ajde. Opet. Ovo inače je premium account, pola srceta beži. Tamo gore neću. Znate li vi da sam ja low? Jesam ga ja pogodio? Ne. To! Dobre. Ne. Ajde. Ja nemam više strela. Ovo inače ovdje gađate sa strelama. Dobro. Ma nema ništa. Ajde ubiti nekog, završim i ovaj klip. Moja jabuka!
A, dobro, ej, to da dođe gledati. Ok ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu, hvala vam što ste gledali i to je to. Ćao!